kada govorimo konkretno o Facebooku, Facebook jeste algoritam i sve što se dešava, sve one akcije koje mi obavljamo na društvenim mrežama, one se regulišu na osnovu tog algoritma, odnosno algoritam ih prepoznaje. Jako su česte promene algoritma kada je reč o društvenim mrežama, neke stvari se unapređuju, ali ne trebamo zaboraviti da u suštini taj Facebook postoji da bi na neki način njegovi vlasnici i tvorci zaradili. Oni koji promovišu svoj biznis na društvenim mrežama, plaćenim reklamama, najbolje znaju koliko često se menja algoritam i moraju da prate u stvari sve te neke objave i promene. Neke promene osetimo kroz Ads Manager, odnosno osetimo na konkretnim primerima, nisu uvek objavljene, međutim često Facebook izađe sa saopštenjima i kaže izmenili smo algoritam na taj i taj način. Trenutno kako Facebook algoritam funkcioniše, rekli su da su najvažnije meaningful interactions, što bi značilo da su to neke interakcije sa sadržajem i među ljudima na društvenim mrežama koje imaju neko značenje. Šta to znači? To znači da se preferira sadržaj koji ima veći engagement, odnosno na kom se ostavlja više komentara i više onih reakcija. Više se vrednuje svako ono srce, smajlić, tužić ili ne znam koje su sve moguće opcije od lajka, iz prostog razloga što Facebook ne želi pasivnu komunikaciju i interakciju, nego želi da se ljudi angažuju oko tog sadržaja koji se postuje. Samim tim, svi oni linkovi koje podelimo, koji imaju više komentara, više lajkova, oni su prepoznati kao sadržaj koji je vredan deljenja i samim tim mu taj Facebookov algoritam daje prednost. Ono što je zanimljivo jeste sve veća popularnost Facebook grupa i Facebook algoritam vrednuje u stvari linkove podeljene u grupama kao sadržaj vredan deljenja i linkove koje delimo kroz poruke, jer ga prepoznaje kao sadržaj koji smo mi koji ga postujemo prepoznali kao sadržaj vredan onom nekom drugom kome smo poslali. Ako pričamo o tim nekim zakonitostima ili nekim pravilima postovanja, ono što je izuzetno važno i ja stalno ponavljam svojim klijentima, to jeste planiranje, strategija i analiza. Jako je važno pratiti na šta vaša ciljna grupa reaguje. To ima veze i sa sadržajem koji postujemo i sa tonom komunikacije kojim se obraćamo i sa svim tim nekim ostalim sadržajima tipa vizualima, nekim fotografijama ili video sadržajem i sve to nekako zajedno je važno da bi se u stvari postiglo ono što želimo na društvenim mrežama. Jer ako izgubimo cilj, onda je to samo stihijsko neko postovanje koje u suštini ni nema neku svrhu, nego prosto eto da održavamo taj neki kontinuitet u postojima na stranicama. Moćan post je onaj post na kom ima najviše engagementa. Šta izaziva najveći engagement na određenom postu? Izaziva ga relevantnost sadržaja. Znači, jako je važno dobro targetirati ciljnu grupu, znati na šta ta ciljna grupa reaguje ili znati im prikazati vaš proizvod, uslugu ili nešto treće što reklamirate na način da ta ciljna grupa prepozna kao vredno za sebe. I onda to još nije dovoljno, potreban je jako dobar vizual u smislu da ta fotografija nije mutna, nije loše kadrirana, da predstavlja nešto što je povezano sa tim proizvodom, da nije nasumična, da nema na njoj mnogo teksta, zato što Facebook dozvoljava da se promovišu fotografije koje imaju više od 20% teksta, ali one imaju slabiju performansu. I jako je važan taj copy kojim se obraćamo ciljnoj grupi i kada se sve to nekako upakuje, onda imamo moćan post, kao što ste rekli, ili dobitnu kombinaciju da taj post se stvarno obraća ljudima kojima je namenjen i da kod njih izaziva emociju koju mi želimo da postignemo. Ljudi
ljudi najviše reaguju na sadržaj sa kojim mogu da se poistovete i u kom se sami prepoznaju. Zašto reaguju na selfie? Mislim, selfije svi radimo, selfije radimo da bi dobili neku pažnju. Čak postoji neka studija koja kaže da je to poremećaj, ali živimo u vremenu kada je to postalo najnormalnije. Više ne fotografišemo ambijent u kom se nalazimo, nego fotografišemo sami sebe u tom nekom ambijentu. Zašto selfiji najviše imaju veću interakciju i da li je to zaista tako, ja ne znam, ali ljudi reaguju na emociju, ljudi reaguju na bebe, na kučiće, na mačiće, na te neke slatke životinje i to ćete primetiti da u postovima nekim pokušavaju da se spoji brend sa tako nekim životinjama ili nečim i to je baš to, izazivanje te neke emocionalne povezanosti jer samim tim je i veći engagement. Bi rekla 24/7 ne bi slagala, zato što kada idem na spavanje ne isključujem nikakve notifikacije, sve to pišti uredno celu noć. Ako se bavite društvenim mrežama, morate da budete dostupni online stalno, svaki dan, zato što nikad ne znate kada može da nastane neka krizna situacija, jer ljudi su spremni da komentarišu sve i kada se, da kažem, dva mišljenja sukobe ispod vašeg posta i vi imate neku situaciju u kojoj bi trebalo da odreagujete ili imate neku prozivku vašeg brenda, ne možete sebi da priuštite da ne odgovorite odmah, zato što onda nakon toga imate kriznu situaciju i to ozbiljnu kriznu situaciju jer ljudi misle da ih ignorišete. Ja ne mogu da kažem da sam zavisna, ali živimo u vremenu kada su društvene mreže postale sastavni deo naših života, kada vas nakon razgovora za posao ili pre razgovora za posao poslodavac proveri na društvenim mrežama, kada su društvene mreže i ono što postujete, šerujete, lajkujete na neki način nešto što odražava šta vi jeste. Ja ne mogu da kažem da sam zavisna u tom nekom smislu da ne bi mogla da živim ako sad ne bi bilo društvenih mreža, ali bi sigurno ostala bez posla.